E sad, ono što je također bitno reći, to je da cijela ta priča je u stvari upravo ova logika BlackRocka. Znači, to su ti ljudi koji vode današnje kreature u politici. Evo, te likove koje sam ja dijagnostifikovala. Jer kad se postavlja pitanje ko drži ovakve vlasti, da li ih drži Putin, da li ih drži Trump, da li neki Xi, da li ovaj, da li on, niko. Ovakve likove drži samo farmakomafija i BlackRock. Rio Tinto je ta ista logika. To je ista ta logika prljavog kapitala, finansija koji ne vidi ljudsko biće, ne vidi čoveka. To je to. Znači, i naravno narkokarteli. Narkokarteli, to se podrazumije. To su te strukture koje, bankarski karteli su s njima uvezani, koji ovakve likove patološke dovode na položaj. Znači, nema tu nikakve džabe sad ići u neku vladu, u neku vlast, tražiti neku pomoć, ne znam, velike Rusije, velike Amerike, velike Kine, nesvrstani. To je priča koja je završena. Oni ne shvataju u kom vremenu žive. Danas postoji samo farmako, mafija i ova BlackRock mafija. I naravno banke s njima rade. I oni su ti koji u svim zemljama sveta rade ovo čudo. Ali, evo, vidjeli ste šta se dešava. Evropa je, ljudi su u Evropi glasali protiv, pokazali su glasanjima da Evropa u stvari ne postoji. Da federalna Evropa nema nikakvu moć i nema nikakvu vlast. I svi naši analitičari koji su ovdje pričali da ko će da vodi Evropu, ne samo da su se prevarili u analizama, nego su gluposti pričali jer Evropu niko neće voditi. Ovi izbori su pokazali da vlast nije u ravni Evropskog parlamenta, nego je vlast i dalje, ako je uopšte ima, u ravni nacionalnih država. To su pokazali ljudi. Faktički su ljudi rekli: nećemo vašu imperialnu, federalnu Evropu, nego hoćemo naše države, narode i Evropu koja je konfederalna. To je jako bitno, zato što sve što se danas u svetu dešava govori da taj koncept imperialni, federalni, koji radi sa ovim mafijašima, on mora da radi sa mafijašima jer to su anonimni likovi. Znate, u Briselu su anonimni likovi. Ti likovi koji vode Brisel, oni nemaju nikakve veze sa narodima. Znači, s kim imaju veze? Pa samo sa farmakomafijom i sa tim BlackRockom. To je to. Oni su jedno, i Davos, to je jedno telo. Kada narodi kažu nije vaša vlast, nećemo vas, mi hoćemo naše države, kakve god da su, ali hoćemo nacionalne parlamente, a vi nas ne zanimate, onda u stvari su, da se tako izrazim, ti narodi u Evropi na neki način šutnuli ovu mafiju. Rekli su: pa znamo šta radite, dosta je bilo. I sad je